Ne možemo mi to da planiramo i da vi morate da vodite računa da ne budemo gusti prilikom korne s ove strane sušićom i prilikom korne s ove. Vi ćete izvoditi udarce sa ugla, da, i nema potrebe bilo ko drugi. I morate, kažem, da vodite računa da ne centrirate na ugla ovde, ako je to odande, ili ovde, jer je tu borota najjači. Znači da eliminišemo to. Ako treba jako, ako treba ovde negde, da, gde on ne može da interveniše, ne postoji njegova mogućnost intervencije, da ga izbacimo već u začetku iz bilo kakve intervencije. Može naravno da se šutne na ovaj vjetar? Može da, vi to, da kažem, procenite, pogledate kako, da li je pošao, ako je pošao, izašao naprijed, mi ćemo mu šutniti kod slobodnih udaraca, isto. Zamanemo kao da ćemo da centrujemo, pa vjetar i šutnemo u prvi, videli ste onaj iz Magdeburga, kako je šutirao Stinčić. Odavde je šutirao, šutirao ovaj prvi, oni su svi očekivali centar šutom, on šutno prvi. Ali to mora da bude i udarac i ne sme da bude vidljivo. Znači, u pogledu odbrane obaveza, u pogledu napada sloboda. Je li ima nešto da bi vi postavili kao pitanje? Kozička linija na skok kod korne. Nikola ga prati. Znate zašto? Ako imamo Jovanovića pozadje, imamo pozadje Mustina, imamo Radovića, Bogdičevića, ali ako bude išao Đurović i on hoće da se prioće da šutire da je vi, morate da ga, kao što on vas u napadu, tako vi njega u odbrani. Ako je korna odavde, vi ako ste na toj strani dolazite. Šestić, znači odavde, krećete ovako. I sad tu su obično lopte, tako? Vi sad dolazite na tu poziciju, Sušić je došao ovde, jel' tako, korna se izvodi, ovo je sve puno, Šestiću, Filipović tu stoji, ili ako još Filipović ovako, jel' tako, vi ovdje iza leđa njega, njegovih, dolazite ovdje i sad odbijena lopta, pogledajte, Filipović ovdje, ovi iz odbrane se razvijaju, vi krećete, možete centaršut, proboj ili direktno go, jer tu su pretežno 90% loptije tu, na tom prostoru odbijeno odavde i automatski. Ako bi slučajno došlo da oni nešto menjaju, mislim iz protokola ukoliko bude to vidljivo, onda ćemo još tada da se posjetimo, ali baš Nikoliću obrate pažnju na ubacivanje, Jovanoviću nećemo dozvoliti onda da ide toliko mnogo napred, ali isto tako ako vidimo da je gde je pukotina u ovoj odbrani, da se taj naš igrač ubacuje, da se pridodaje, da koristimo toga igrača sa kvalitetom loptom kao iznenađenju. Može znači da bude jedan od vas, ali može da bude igrač po boku ili Jelikić, ili može da se ubači Saki Muslim, može da pođe Novković i da koristimo tu kvalitetnu loptu i njihov centaršut ili eventualno završnicu, sve zavisi od situacije u kojoj će se naći. Nikolić, je li sve u redu? Jovanović? Dobro, sad se lako odmorimo. Pa u jedan sat, u početku.